Pozdrav svima, s vama je The Luka MC i danas nećemo ništa igrati, danas ćemo pričati kako sam promijenio ime i zašto sam promijenio i pričat ćemo svašta. Evo da počnemo odmah, neće trati dugo video, jedno 2-3 minute. Evo odmah da počnem. Evo ja sam Luka, nisam snimao ima jedno 2-3 tjedna, bio sam na moru i ne znam šta da kažem o tome. I evo vidite da sam promijenio ime, Dom 238 više nije nešto, mislim paslo je on meni, vego zablokirao je prvo bio pa nisam mogao ništa otvarati. Evo sad vidite da sam se zove The Luka MC i vidi da je Steve skin, možda ću kupati premium account da vam kažem, možda ću kupiti server, ali to se još ne zna jer nisam siguran. Proste nagom i izvinjavam se što nisam snimao već 2 tjedna. Stvarno mi je žao što nisam snimao, nisam gore imao ni kompjuter, ni laptop, ni tablet da se bar javim. I ne znam šta više da kažem, evo samo da vam kažem da se pretplatite i da šerate i da lajkajte ovo moj YouTube kanal i napravit ću stranicu svoju, to ću naravno napraviti i stvarno se izvinjavam na ovom svemu što nisam snimao i što vam se nisam javljao, ali sad ću početi što više da snimam skoro pa svaki dan i eto ne znam šta da kažem. Evo da vam još jednom napomenem, ušao sam u neki server, ne znam, zove se Balkan Mafija, ne znam ja čiji je ovo server, slučajno sam ušao. Vidite, dobar je spavni i ne znam šta da kažem. Evo samo da vam kažem da lajkujte, da se subscribeujte i na moj kanal da se subscribeujete i da šerajte. I to je to, nadam se da ste uživali u ovoj epizodi i da ćete puno gledati mene i to je to. Vidimo se u sljedećoj epizodi, ćao.